Ovaj video prvo nije za svakoga. Većina ljudi koji gađaju iz automata, ovaj MP5 Heckler & Koch, uglavnom gađaju iz giba ramena. Ono što smo mi učili u Sokolima je malo drugačiji pristup držanja i korištenja automata. Znači, iz automata se gađa sa sredine grudi i ničani se sa oba oka otvore. Znači, ne zatvaraju se oči, pogotovo kad se krećeš ako su u zatvorenom prostoru. Nikad se ne ničani na jedno oko, gledaš na oba oka. Ono što je važno je da se skupiš, da budeš što manja meta. Kad se krećeš se peta, prsti, kako ti nišan ne bi mnogo leteo levo-desno, odnosno u tu neku osmicu. I bukvalno se fokusiraš na metu i čekaj da ti nišan dođe na metu. Znači, ne fokusiraš oči na nišane, jer ćeš uglavnom da promašiš, znači fokusiraš oči na metu, kako bi nišan došao na metu i onda povukao okidač. To je to, sad ću malo da gađam. Ma ne treba nam lova da bi se voleli, samo ova soba i krevet maleni. Navući ću roletne, ti zaključaj vrata, vrednija od zlata, soba ljubavi.